pozitivnu energiju, način relaksacije i upoznavanje sobstvenog tela na lep način. Da bih se osjećala bolje, zdravije i da bih imala dobro raspoloženje. Do ove godine slavim svoje trkačko punoletstvo. Svakim trčanjem pomeramo neke određene granice. Na kraju uspevaš da pobediš i ostvariš nešto što je u prvom trenutku delovalo nemoguće. Volim da dajem svoj maksimum. Naš moto nije da trčimo brzo, već da stignemo daleko. Svi to mogu. Svaki svoj pređeni kilometar prodajem i pomažem našim malim herojima da imaju srećnije i zdravije djetinjstvo. Ceo život sam u pokretu. Imam mnogo lep osjećaj nakon što završim neku distancu. Najiskrenije, trčim samo zato što me natrla devojka. Pravi poklon nama trkačima. To je prosto kao jedno ogromno prostranstvo gde nema semafora. Najlepše, najviše osmeha, zadovoljstva, sreće tog dana je na ulicama ovoga grada. Spektakl, izazov. Za mene je on predstavljao najbolji provod u gradu. I sam taj osjećaj kada trčite u svom gradu, u gradu u kom ste odrasli, sa još 8 do 10 hiljada ljudi, predstavlja neverovatno iskustvo, neverovatan doživljaj i to svako treba da iskusi. Za mene znači dosta, zato što sam ja rođen u Beogradu i živim ovde i samo trčanje sa mojim drugarima, prijateljima je nešto posebno i predstavlja neku tradiciju. Kruna godine, da kažemo, kruna uspeha. Na najbolji način promoviše naš lepi grad. Mi smo se sad za početak prijavili za polumaraton. Za ovaj Beogradski maraton 31. prijavilo se 50 trkača koji će zajedno sa mnom 21. aprila trčati za jednu bolesnu devojčicu. Rex će trčati polumaraton. I on je za sada spremniji od svo troje. Pozivam da ljudi ulepšaju ulice svojim osmehom na 31. Beogradskom maratonu.